krst koji mi činimo i kojim se krstimo nije radnja, nije događaj. To je prevashodno duhovni doživljaj. Ovo nikakva nije, ovo nije glagol. Dakle, ovo je uzvišeni simbol nas kao hrišćana koji smo se krstili. Čujte ovo, krstili. Krštenje. Dakle, primili znamenje časnog krsta. I odmah hoću da kažem ovo. Još kao bogoslov i dete, da odem malo dublje, stvarno sam razmišljao o toj simbolici, šta mi to radimo kada se krstimo, kada me majka prvi put sklopila tri prsta i svojom rukom moju ruku povlačila i govorila u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. I kažem posle kao mlad bogoslov, dok konačno nisam odgonetnao, dakle, čudesnu tajnu našeg časnog krsta kojim se krstimo, kažem, koji je doživljaj duhovni prvoga reda. Kad se krstimo, nemojmo to da radimo mehanički. To nije mehanička radnja. Još jedna stvar, u samom celini, govorim sada o fizičkoj slici, sceni, kada se mi krstimo, ima taj svetli hod i prazni hod, da tako kažem. Svetli hod je kad, svetli hod počinje kad stavimo tri prsta na čelo. U ime Oca i Sina na grudi i Svetoga Duha. Ovo, dakle, premeštanje sa grudi na rame i sad na početak premeštanje ruke na čelo je, kažem, prazni hod, ali ovo, uvek onako polusklopljenih očiju, uvek predstavljajmo u duši, u srcu, da je ova putanja sa čela na grudi u ime Oca i Sina, da je to putanja svetlosti. Uvek zamišljajmo da u stvari na svojim grudima, na svome telu i biću mi činimo svetlonosni znak. Jer svetlo je, zašto svetlonosni? Zato što Gospod Hristos kaže, ja sam svetlo svetu. Stari zavet, knjiga večnog života, Biblija počinje sa pričom o svetlošću. Reče Bog, neka bude svetlost, kad je stvarao svet. A Jovanovo evanđelje počinje rečju, u početku beše reč, reč beše u Boga i beše svetlost ljudima, da ne nabrajam sada dalje. Dakle, kad se krstimo, nemojmo da to bude mehanički. Kad propustimo da u sebi zamislimo, stvorimo, realizujemo tu svetu putanju od čela ka grudima i sa jednog ramena na drugo, uvek zamišljajmo svetli put naše ruke, ovo drugo je prazni hod i time mi osenjujemo, ili bolje rečeno, osvetljavamo svoju dušu i svoje biće, svoje srce svetlošću nauke Hristove, svetlošću blagodaću Hristove i svetlošću naše vere.